Kako se dešava promena u psihoterapiji? Dakle, vrlo često pitanje. Mnogi psihoterapeuti ni sami ne mogu da kažu kada se u stvari desila promena i kako se desila promena u psihoterapeutskom procesu. Vi dođete na psihoterapiju, uspostavite odnos sa terapeutom, radite sa terapeutom određeno vreme i posle nekog vremena vi se promenite. Dogodi se nešto da vi uspete da rešite mnoge svoje probleme, uspete da zauzmete drugačiji stav, desi vam se nešto što vam promeni kompletnu vizuru nekakvog odnosa, ojačate. Vidite kad se uporedite ili vaši prijatelji, porodica vam kaže da si ti svestan koliko si se ti promenio u poslednjih 6 meseci ili godinu dana od kada idete na terapiju. A vi recimo onda odete kod terapeuta i kažete: a jel vi mislite da sam se ja promenio? Terapeut kaže: kako, pa to je očigledno, vi ste se strahovito mnogo promenili. A vama nije jasno kako ste se promenili. A onda pitate terapeuta i kažete: pa šta se to de, kad sam se ja promenio? Terapeut kaže: ne znam. Ja vidim da ste se vi promenili, ali ja ne mogu da kažem kako, kada. Tako da postoji jedna misterija tog procesa u kojoj se mi kroz odnos sa terapeutom menjamo. Tako. I terapeut se u izvesnoj meri menja kroz odnos sa svojim klijentima. Možda ne tako mnogo i tako drastično i tako kratkoročno, ali kroz odnos sa različitim klijentima i terapeut se menja i unapređuje kao ličnost. Tako da ta promena je u stvari jedan proces koji nauka ne može da objasni. Nauka je toga svesna, tako? Mi smo iskustveno svesni toga, to se događa veoma često, gotovo uvek kad je uspešna terapija u pitanju, ali vrlo često to ne možemo da odredimo. E sad, kad se radi o grupnoj psihoterapiji, tu je situacija malo drugačija, zato što grupna psihoterapija je intenzivirana individualna psihoterapija. Tu recimo većinu onih mehanizama koje razvijate sa svojim terapeutom u individualnoj terapiji, vi u grupnoj terapiji razvijate sa svim ostalim članovima grupe. Tako da su oni svi na neki način vaši terapeuti. A terapeut je u idealnom smislu samo član grupe, ako je dobar terapeut, sa određenim privilegijama u smislu da on organizuje grupu, tako da regrutuje članove u grupu, da vodi računa o nekakvim, jel tako, principima rada grupe. Ali ako je terapeut dobar, grupni terapeut, onda posle relativno kratkog vremena grupa počinje da funkcioniše u velikoj meri samostalno. E sada, u čemu je razlika između promene koja se dešava u individualnoj terapiji i promene koja se dešava u grupnoj terapiji? U grupnoj terapiji pojedinac uspostavlja odnose sa ostalim članovima grupe. I postoje određeni tipični odnosi u toj grupi. Postoji klasični troublemaker u grupi koji uvek postavlja pitanja, pravi određene prepreke u nekim procesima i tako dalje. Kažem, postavlja pitanja koja su provokativne, koja su destruktivne, ne pitanja koja su korisne za ostale. Onda postoji neko ko je nekome privlačen. Tako, postoji neko s kim se uspostavlja blizak odnos prijateljstva. I svi članovi grupe kroz proces grupnog rada prolaze kroz krizu. Znači, oni dolaze u neku situaciju kada požele da prestanu da idu na sastanke grupe, ali ih u tome zadržava pre svega odnos sa nekima od članova grupe. Ne žele da izgube nekoga koji im se sviđa kao čovek, kao osoba i tako dalje. I onda oni nastaju, oni koji ostaju u grupi, oni ostaju zbog tog mehanizma kohezije grupe, tog emotivnog kapitala koji se stvara između članova grupe. Kada se završi nečije učešće u nekoj grupi, kada se uspešno okonča, i kad se radi debriefing, uvek se radi debriefing posle grupnog rada, odnosno razgovara se sa klijentom o tome šta se u stvari, da li je on svestan kako je to teklo, kako mu se čini da je proces išao, kad je osetio neku promenu, u najvećem broju slučajeva ljudi precizno mogu da vam kažu kada je počela promena. Kažu: znaš onu sesiju kad smo bili, kad sam se posvađao sa Mary? E, tad je počelo, osetio sam da su stvari počele da se menjaju kod mene. I najčešće, to se u teoriji grupne psihoterapije naziva transformativnim momentom. Tako, taj transformativni moment je u grupnoj terapiji obično vrlo konkretan, vrlo jasno se može identifikovati, bar kad se gleda unazad, ili tako, kad se završi terapija. I najčešće je to neprijatno iskustvo. To je najčešće sukob sa nekim ili neki osjećaj tenzije u grupi. Tako, vrlo retko je transformativni moment, moment uživanja harmonije. Ne, to je moment neprijatnosti. To se pokazalo tako iskustvu. O tome je lepo pisao Irvin Jalom u svojoj knjizi
grupna psihoterapija, verovatno najboljem udžbeniku grupne psihoterapije danas. On opisuje upravo te momente u debriefingu kada se pokazuje da je čovjek svestan kada se promjena desi. U individualnoj psihoterapiji vrlo retko čovjek svestan kad se promjena desi, on samo u jednom trenutku primeti to, obično kroz oči drugih, a ponekad i kad se zamisli samo sebi, koliko su se promenili njihovi odnosi. Koliko se on promenio, koliko je on sad drugačiji nego što je bio. Sad, razlog što se to dešava je modalno-logički razlog. Razlog je taj što mi kroz naš odnos sa psihoterapeutom, nesvesno, tragamo za određenim prolazima, tako Englezi imaju reč inroad, oni kažu kada imaš neki problem, ti onda tražiš za inroad into that problem. A inroad je kao neki, ili tako, ulaz u neku zatvorenu celinu, kao kad se suočavate sa nekom šikarom i sad vidite naglo putelja koji možete da uđete, inače ne možete od gustog žbunja. Znači, tražite put u svoj problem, kako da uđete u njega, kako da ga rešite. Mi tražimo taj put kad se suočimo sa problemom sa našim psihoterapeutom. I mi psihoterapeut smo, kaže Marija Zambrano na jednom mestu, mi smo kao ljudi koji lutaju kroz šumu, kroz gustiš, zajedno. Psihoterapeut ima neke principe, neke algoritme, kako bi danas rekli informatičari, neke mape puta kojima mi tražimo, gde je najverovatnije da ćemo naći taj puteljak kojim ćemo ući u dubinu šume. I u nekom trenutku naiđemo na ono što Zambrano naziva clearing na engleskom, a to je u stvari čistina. To je ono mesto gde možete u gustišu opasnosti među onim životinjama da počinete. Mesto gde je trava niska, gde postoji neka voda, gde imate neki kamen da na njega sednete. I vi zajedno nađete tu čistinu i tu rekonceptualizujete svoju dalju mapu puta. I tako izgleda psihoterapija. I u nekom trenutku vi se nađete na putanji koja vas vodi kroz šumu, okolo je drvored, vi idete tamo gde hoćete da stignete. Sad kad vi pitate psihoterapeuta kako smo mi došli do ovde, iskren psihoterapeut vam neće reći ja sam imao mapu od samog početka, niko nema mapu te vrste. Mi smo imali nekakve, jel tako, u svim tim situacijama nekakve aproksimativne mape kako bi trebalo da se krećemo. I mi smo zajedničkim traganjem došli do jednog stanja koje je promenilo klijentov život. Ta situacija u kojoj smo mi došli prvo do tog clearinga, gde smo lutajući kroz šumu mogli da se odmorimo, da razmislimo, je li tako? Pa onda do drugog clearinga uz pomoć psihoterapeuta bilo nam je malo lakše na našem putu, pa smo onda naišli na put sa drvoredom kojim smo dali gas i krenuli. Ta situacija je promena modalnih svetova. I o tome ću nešto reći u sledećem videu. Znači, to je suština modalne logike u modalnoj integrativnoj psihoterapiji. Dakle, jedan modalni svet je ona kad se suočavamo sa gustišom, ne znamo šta ćemo. Drugi modalni svet je našao sam psihoterapeuta, promenio se moj život, imam nekoga koji je već novi sadržaj mog života i koji mi daje dodatno sredstvo, dodatnu moć da rešavam probleme i ko mi je podrška. Treći modalni svet je, sad sa tim nekim tražim, iscrpljen sam. Četvrti modalni svet je, naišao sam na clearing, našli smo zajedno, naša zajednica, naš terapeutski savez dovodi do nekih rezultata. Peti modalni svet je, evo nas, na drvored je okolo, na putu, rešen je problem. Sve te situacije zahtevaju konkretne odluke i uvek je lako posmatrati unazad i reći ispravno sam donosio odluke, zašto sam otišao na psihoterapiju, zato što smo išli tim putem. Ali u momentu kad donosite te odluke, vi ih donosite na jedan specifičan način koji je karakterističan za modalnu logiku, o kojoj će biti reči u sledećem videu.